jöjjön rej rej, ajde rej moja. Moja štikla. Šije, sete, šije, od, šije, move, šije, moja. I opet, ja da opet da. Kaže, kad krene ona. Moja. Stane, da. I kreće oko njih. I slobodno, Zorana, pipaj me, ako hoćeš. Da. Zorana. Tika taka oko pola tri. Da. Svrtnut ćeš me da se ne...